Hvala vam novinari što ste došli. Nekako je važno da Leskovac pošalje ovu poruku. Ima slobodnih medija. Ima novinari koji rade svoj posao. Pa i u Leskovcu. Znate, imaju i Jagodini. Ali imaju i Leskovcu. Mislim da sam sve rekao. Hvala vam. Htio sam da se pitam, kada ste rekli ima Jagodina, ima i Leskovac, znamo na šta aludirate, da li postoje dokazi kada govorite možda o prvom čovjeku Leskovac ili nekome koji je njemu blizak vlastima za takve optužbe? Da li imate dokaze? Marinika Tepić je bila veoma jasna kada je tu aferu iznela na svojim plećima. Moja koleginica Marinika Tepić je iznela i dokaz. Ja vas pitam za Leskovac, izvinjavam se. Rete ste ima Jagodina, ima i Leskovac. Ja vas pitam konkretno za Leskovac. Da li imate dokaze kada izgovorite tako nešto? Ipak to nosi od neku vrežnju. Za šta mi treba dokaz? Za to što ste rekli da ima Jagodina, ima i Leskovac. A da li vi mislite da je situacija u Leskovcu normalna? Samo mi to odgovorite, evo ništa više. Moj odgovor je vama, da li vi mislite da predsednik Skupštine grada Leskovac da radi po zakonu i da je to čovjek koji oliči demokratije, da je predsednik Skupštine grada Leskovca čovjek koga biste vi mogli braniti i u političkom i moralnom smislu. Na to će dati odgovor građani Leskovca. Ja sam dobio mnogo pritužbi, ja sam u razgovoru sa meštanima iz sela i građana samog Leskovca dobio mnogo pritužbi. To da li je on ovako ili onako, saznaćemo svakako ovih dana. Ali ja vam samo kažem, onaj ko se drzne da napada na bilo koji način članove stranke Slobode i Pravde, imat ćemo odgovor. I znaćemo način kako ćemo odbraniti naše članove i naše članice. Neka bude 100 puta predsednik Skupštine. Palmu tolerisati na taj način više nećemo. Bar mi ne iz stranke Slobode i Pravde.